Emir Đulović rešio je da pokaže u spotovima kako igra, a ne samo kako peva. A ti zaplačeš kad otrujem se vino. Iako ga nema mnogo u medijima, Emir Đulović na terenu radi punom parom. I ponosan je što gde god se pojavi, uvek je puno i publika ode srećna sa nastupa. Moram da budem iskren da se radujem iz razloga zato što smo zaista dugo čekali taj trenutak da konačno puste na sve strane, da možemo da putujemo, da radimo i da se družimo sa publikom. Kalendar je poprilično popunjen, lista nije ni konačna, tako da nadam se da više neće biti neki blokada pa da možemo normalno da funkcionišemo i radimo. Ja sam već evo vikende iza, bili su hvala Bogu uspješni, putuje se, malo se spava, malo se odmara, ali je dobra energija zato što smo ponovo na terenu, tako da zadovoljan sam, hvala Bogu. Primetili smo i da se u posljednje vreme često pojavljuje sa naočarima i fura intelektualni stil. Nisu već, šta znam, to mi je nekako bilo, imali smo neko zadnje snimanje, ne mogu da se sjetim šta je bilo, da, radili smo zadnji spot. I tako od tog spota ostalo mi je par ovako nekih modela i tako volim da kombinujem nekad, da li su onako je zatvoreni prostor ovako da nisu neke tamnija varijanta, čisto malo eto zbog iz nekog fazona malo da. Vredno radi na novom albumu, iako je suditi prema singlovima, ovaj peti će nadmašiti sve prethodne, a sa ponosom će ga i držati u rukama. Da pravo kažem, to će da bude peti po redu moj album koji ću da držim u rukama i radujem se, radimo punom parom. Malo smo usporili zato što se sad krenulo da radi na terenu, sam stalno putujem i ne možemo u studiju baš toliko da se posvetimo. Tu smo negdje pri kraju, ostalo još nešto malo da ono što se kaže ušminkamo, sredimo i onda da se bacimo na snimanje video spotova, tako da radujem se, jedva čekam ako Bog da peti po redu moj studijski album bude u javnosti. Kaže mi sine, lud već hodaš. Gužva, galama, vriska su nešto na što je navikao, a pogotovo na devojke koje lude kada se on negde pojavi. Pa dobro, to je nešto što u suštini daje tu neku dodatnu pozitivnu energiju. Sama ta komunikacija, ja sam generalno neko ko zaista ima dobru komunikaciju sa publikom, sa ljudima na nastupima i to me nekako dodatno hrani i nekako ne mogu da zamislim ni jedan svoj nastup ili tako neki susret sa publikom, a da nema te komunikacije, da ne pjevamo zajedno, da nije ta neka pozitivna vriska, da se družimo, da plešemo, uživamo i tako. Na jednom od svojih snimanja otpevao je pesmu na arapskom, pa su mnogi rekli zašto to ne radi češće. Trudim se maksimalno, samo ja to volim da doziram, da to bude u skladu, da to ne bude nešto ni naporno, ali da ljudi uživaju u svemu tome. Pojavila se ta pjesma jako interesantno, to su počeli ljudi širom svijeta baš da šeruju i vjerujte mi, svaki dan mi dođe neka objava, neko je negdje iz nekog kraja svijeta objavio i baš upravo pustio moju verziju, pošto je ta pjesma u originalnoj verziji Amr Diab i nekako mi imponuje, stvarno drago mi, jer je Amr Diab jedna od najvećih zvijezda, svjetskih zvijezda koja i to je njegova originalna izvedba. Ja sam to snimio za svoj drugi album. Čak sam imao i čovjeka iz Sirije koji me producirao da bi to bilo što bolje, da taj izgovor da sve izgleda kako ono što se kaže na tom jeziku, da ljudi kad slušaju da je uvjerljivo. I drago mi je, zaista radujem i imponujem i dajem i dodatni vjetar u leđa. Sigurno da ću se potruditi jer mi imamo dosta ponuda što Grčka, radim dosta Bugarsku. Upravo sam snimio i duet na Bugarskom sa Desislavom. Čekamo to da završimo spot i da to prezentujemo. Jedva čekam da se ta pjesma pojavi. Tako da muzika ne poznaje granice definitivno, a meni je drago da sam ja jedan od tih koji može da to plasira na taj način. Znamo kako peva, a kada će pokazati i svoje igračko umeće, jer je malo muškaraca sa estrade koji igraju kao svetske zvezde. Pa to sve zavisi od atmosfere, ali dakle kad se čovjek opusti. Ja sam generalno neko ko zaista je energičan na bini i kad ima prilika da čovjek zaigra, zašto da ne? Imamo u planu neke, spremili smo tako neke dobre fazone, pa vidjet ćemo nešto, bit će neki challenge i pravit ćemo nešto, hoću to maksimalno da iskoristim i upravo taj osjećaj za ritam ću možda i malo više da prezentujem u ostalim spotovima. Kaže mi sine, lud već hodaš, zbog nje ćeš kuću